Sredinom 80-ih legendarni engleski fudbaler Alan Ball izjavio je u jednom intervju: "Nikada u karijeri nisam uspešnije sarađivao na terenu sa nekim igračem kao sa Jugoslovenom Ivanom Golcem. On je bek 21. veka i velika je šteta što nije naš državljanin, jer bi reprezentacija Engleske sa njim u timu daleko bolje prošla na poslednjem svetskom prvenstvu u Španiji." Važio je za fudbalera nadprosečne fudbalske inteligencije. Uporan i radan, za njega nije bilo izgubljene lopte. Po stilu igre i fizičkim predispozicijama podsjećao je neodoljivo na nemačkog reprezentativca Paula Breitnera. Čvrst, razoran i neustrašiv. Umeo je ponekad da zloupotrebi svoje fudbalsko znanje, naročito ako bi za protivnika imao neko slabije levo krilo. Ali zato u duelima sa Džajićem, Šurjakom i drugim vedetama jugoslovenskog fudbala uvek bi bio na visini zadatka. Dobrodošli u novu epizodu mojih Top 11, u kojoj je specijalni gost legendarni fudbaler Partizana i engleskog Southamptona Ivan Golac. Veliki pozdrav i zadovoljstvo mi je da vas ugostim u emisiji. Takođe, dobrodošli u Volovo gnezdo. Baš tako, ovde je fenomenalno, zaista. Boži raj, da. Uživat ćemo u narednih sat vremena. Yes. Je li istina da ste umeli da zloupotrebite fudbalsko znanje? Pa, uvek se setim Cige Lukića, koji je bio dopisnik sportskih novosti iz Zagreba, i on se često sa Bićetom Mladinićem, kada je bio selektor, ajde da kažem, svađao, kačio zbog mene, da bi mu Biće odgovorio, kaže, naš Ivan i suviše mnogo zna za poziciju na kojoj igra. Jer za mene je fudbal uvek bio nadmetanje i jednostavno u svaki duel, u svaku utakmicu sam ulazio sa pripremom da odigram nekvalitetno, da odigram pre svega i da izvršim sve one obaveze koje mi trener zadaje. Međutim, nijedan trener na planeti ne bi mogao da izmeni moj način, stil i razmišljanje i igranja. Ja sam igrao agresivno, ofazivno, i to je baš onako bila moja priroda, kažem, nikako ne bi mogli da mi to, to se znao, to je i Lori McMenemy na ostravu znao i često je o tome i govorio. Da, nekada, kad se dogodi to kao slabije krilo ili igrač za koga sam zadužen, međutim, tad uvek pruža se slabije partije. To je neko nepisano pravilo i zato sam se trudio uvek nikada svoje kolege, nijednog nikada nisam ni taman posla pocenjivo, sve sam respektovao, poštovao iz prostog razloga da igram dobro protiv njih i da u tom nadmetanju pobedim. Ivane, dve table su ovde, jedna je moja, jedna je vaša od ovog trenutka. Marker je tu negde, evo ga, da. Ali doći ćemo do markera. Da krenemo najpre redom, propozicije su jasne, svakog kluba za koji ste igrali mora bar jedan igrač. Da. Iz reprezentacije sme samo jedna sa kojim nikada niste igrali u klubu. Ali da krenemo od Partizana. Sa 12 godina ste otišli u Humsku i postali džak dva iskusna fudbalska stručnjaka za rad sa mladim kategorijama, Belina, je li tako? Čedisa Lazarević i Bruno Belin, nažalost, tragično su stradali u nesreći 63. godine. To je baš ovako bio jedan veliki udarac za sve, pogotovo kada ste dete, vezujete se za trenere i za ljude. Međutim, dogodio se jedan trener koji nas je apsolutno naučio najviše, a to je Nikola Marjanović, moši rođeni brat. Jedan izuzetan čovek, prosto nije nas učio samo fudbalu. E, to je ta razlika vremena ondašnjeg, romantičnog i izuzetno vrednog i kvalitetnog. Učio nas je da budemo pošteni. Uvek se setim, mi smo imali obavezu da na tromeseče donesemo knjižice, na polugodinu, na tromeseče, na kraju. Koliko se vodilo računa o tome, morate imati sve petice. Jel igrate za klub koji je ne petica, nego desetka. Tako da sve to uticalo mnogo na stvaranje nas i kao ljudi i kao, prvo prosto, svi smo želili normalno da završavamo škole. U to vreme je paralelno se igralo i učilo, je li tako? To je bio profesionalizam, ali ne ona vrsta današnje ili profesionalizma koji je nastupio pre svojih 30-40 godina. Jer prosto kroz to učenje uvek si želeo da budeš svoj. Šta znači? Završiti školu, završiti fakultet, biti neko ko će imati zanimanje sutra kada završi karijeru. E, to je ono, znači ipak smo učeni od malena da razmišljamo i o svojoj budućnosti, što je predivno bilo. Vama to nije bio problem, pošto ste uvek voleli školu uporedo sa fudbalom.
Jeste. Ja nikada u životu od roditelja nisam tražio novac, niti sam uzeo, nikada. Sam sam ga zarađivao i prosto posle gimnazije, to mi je bila od uvek ljubav prema prirodi, poljoprivredni fakultet, ratarski odsek sam bio. I tu sam stekao divne prijatelje, veliki ljudi, profesori nisu sa nama, ali Nikola Ristić, Draga Veličković su bili vanzemaljci, profesor Jokić, Pešić. Mislim, stvarno jedna generacija svetskih stručnjaka, svetskih, znači, Draga Veličković je bio rektor, Nikola je bio prorektor, baš smo ovako porodično bili jako, jako bliski. I ta ljubav prema prirodi me je opredelila. Znači, od praktično osnovne škole, šta ću učiti i šta želim da budem. Priroda, ti najlepše stvari, ja kažem, Bog mi je podario i nama, mislim, a to je ljubav prema sportu, ljubav prema prirodi i ljubav prema muzici. I kako je to već sve trasirano unapred, u životu nema slučajnosti. To su zablude koje nas prate. Jer uvek pričajući o svojoj karijeri, o životu, uvek se setim, znači to je bio 11. maj 1960. Wembley stadion, Engleska Jugoslavija, 100.000, ambijent kao iz bajke, kraljevski bend pred utakmicu, himne, fantastična atmosfera. Mi igramo božanstveno, vodimo 3-2 do 89. minute, Mujić dva gola dao i Kneza, mislim, jedan. A onda u 89. Jimmy Greaves izjednači na 3-3. Sad prolazi vreme, jel? Školujem se, idem dalje, gimnazija, Rolling Stones i Beatles i Kings, Who, Troxy, grupe. Nije bilo pesme, grupe i pevača koju nisam znao. I onda kako Gospod sve to kreira? Da budeš prvi stranac, prvi put, znači, u istoriji događa se da 15. odnosno krajem juna Englezi otvaraju granice, ja punim 28 godina po našim propisima. 79. godine, po mom dolasku sa Southamptonu, znači posle nekih 7-8 meseci, igram na Wembleyu pre 100.000 gledalaca, poslednja utakmica, istorijska, i Bratislava je bila deo te istorije, je bila na utakmici. A igram u jednu testimonijalnu utakmicu, Jimmy Greaves je gost naš. I tako u slačionici, upoznajemo se, pričamo i ja mu kažem, sećam se tvojeg gola protiv Jugoslavije u 89. minuti 60. godine. Ono je pogledao, ako znači, da li je moguće. Da, rekao, ti si spasio, rekao, Englesko onda. Ali po mom dolasku, znači, te prve godine za Uskrs igramo na Veliki petak Chelsea u Londonu 3 sata, na Stamford Bridgeu pobeđujemo 2-1. U subotu 3 sata protiv West Bromwich Albiona, jedna od najboljih ekipa u Evropi u to vreme, sa Laurie Cunninghamom, Regisom, Brian Robsonom, Peterom Barnesom i društvom, 1-1, a u ponedeljak, u 11:30, igramo sa Tottenhamom. Ardiles, Vilja i društvo, Glenn Hoddle su bili. 3-0 vodimo na poluvremenu, utakmica završava 3-3 i treba da izgubimo u zadnjoj sekundi. Znači, za manje od 4 dana, 3 utakmice. To je neobično. Ne, pa kako, pa to je, mislim, zastrašujuće. I onda kada, mogu da zamislim koliko bi današnjim fudbalerima trebalo odmora. Vuče vas priča ka Ostrvu i ka Engleskoj, a još nismo ni počeli o Partizanu da pričamo. Da. 71. ste priključeni prvom timu Partizana i čini mi se da je Velibor Vasović najzaslužniji što ste... Gojko Zec. Prvo Gojko Zec. Gojko Zec je divan, izuzetan čovek i pedagog, a onda mogu da kažem, prekretnica je baš bila kod basketa. Vaske je tako voleo određene stvari i predispozicije moje koje sam imao, a tu je bio profesor Pavle Opavski koji nam je bio kondicioni trener koji je pratio nas godinama i profesor je, sećam se jednog velikog članka u Tempu kad izjavio da kaže, Ivan je živa mašina. Ono što on uradi dva puta, protivnik može jedan put. Jednostavno, to je dar Boži i prirode. Mislim, meni je pulsacija bila 44-45 u miru, posle submaksimalnih opterećenja. Brzina smirivanja je bila fantastična i to mi je omogućavalo da stalno... da se ponavljam, tako je. Tako da kod basketa, Vaske je mnogo zaslužan i
tada kreće praktično moje igranje i stabilizacija u prvoj ekipi. A kod Mirka Damjanovića, to je period bio, ajde, mogu slobodno da kažem, romantike naše. Smo igrali fantastično. Daista smo igrali fantastično. Bili smo dominantni, superiorni, pogotovo pre svetskog prvenstva, to je bilo u Nemačkoj. I posle onoga velikog turnira, velike četvorke u Splitu, kada je kompleks hotela Lava otvoren, Dinamo, Partizan, Zvezda, Hajduk, božanstvenog turnira, eto, došao sam u situaciju i kategoriju kada praktično svaki klub, eto, i Dinamo je želeo da ističe mi ugovor sa Partizanom, sam nešto da dođem po svaku cenu, ali, eto, ljubav prema crno-belom dresu od malena je prosto bila dominantna. Ivić je hteo da dođem 76. godine u Hajduk i to Žaja posle utakmice, one čuvene, kad smo izgubili 6-1, koja je vrlo interesantna bila. Jeste, u šampionskoj sezoni. Jeste, u šampionskoj sezoni. I to se, ono što je najlepše u svemu tome, mi smo posle one velike generacije, to je generacija Vasketa, Julke, Šoleta, Zaze, koja je osvajala... Koja je bila u finalu Kupa šampiona. Tako je, 66. godine. Osvojila, to su Conjine bebe bile takozvane. I ekipa koja je pobedila po meni, ajde, za mene je Liverpool najmoćnija, najbolja ekipa svih vremena. Ali Manchester United 60. godina, nikada se ništa slično ne može dogoditi. Ja se sećam te utakmice, bio sam gimnazijalac, jel? 66. godina, kakvi u školama, nema šanse, mora da se ide na utakmicu. Igra jedan George Best, 19 godina, George nije imao tada, 19 godina imao. I njega ćemo malo dotaći, pošto smo proveli mnogo vremena pričajući satima zajedno. Bobby Charlton, Dennis Law, takvi, Nobby Stiles, to mašinerija, Brian Kidd. Pobedili smo 2-0, a realan rezultat je trebao bude 5-2 za Manchester United. U Manchesteru, na našu sreću, na igra George, to se to kad smo pričali, ja to kažem u Bormut, sedeći posle treninga u skafu i dugo, nije trebao da igra ni u Beogradu. On imao operaciju neko, treba da imao operaciju, jesu? Meniskus operisao posle utakmice u Beogradu. I sećam se, Bobby Charlton u 25. minuti, ono klasičan je tipičan gost sa 25 metara, u drugom poluvremenu 1-0 je Manchester pobedio. Mi smo se branili, tu su Šole, Vaske, Raša, odigrali zaista fantastičnu utakmicu. A ono što je interesantno u to vreme, kada igrate protiv Manchestera, kada pređete centar, to je opšte narodno veselje. Nije bilo šanse. Pa mi nismo, ako računate i kada lopta pređe centar, da ste nešto uradili, nismo 2-3 puta prešli centar. Ne mi, nego bilo koja ekipa koja je igrala sa njima. Panda njima je bio Leeds United. To su dve najmoćnije ekipe koja se ikada je igrala na evropskom kontinentu. Ispostavilo se da je gol Bečejca u stvari odlučio da Partizan ode u finale. Jeste. Debitovali ste protiv Dinama na Maksimiru u porazu 2-0, je li tako? 60.000 jeste veliki meč. Zlatko Čajkovski je bio trener Dinama. Tako da, jeste, izgubili smo 2-0. Dinamo je u to vreme bio... Pa ne mogu reći da je to najbolji Dinamo, ali jedan od boljih. Mi smo tek stvarali ekipu. Dosta je bilo promena i nekih stvari koje su dešavale umeđu vremenu, koje su nas, eto, tih godinu, godinu i po dana, Partizan je imao određenih problema. Pojedinci su bili u vojsci, tako da opet, mi smo bili mladi igrači, nas nekolicina koja je tu bila pri prvoj ekipi. Tako da, sećam se tu sunčanog dana, prelepog i ambijenta koji je bio veličanstven. Čak ono, možda i prevelik događaj za jednog mladog fudbalera koji kreće. Tako da, jeste jedna utakmica koju će se uvek sećati. Bez obzira izgubili smo, ali kasnije smo pobeđivali, tako da smo kompenzovali sve to mi mladi. Tako je.
U sezoni 72-73 dešava se i prvi gol Ivana Golca u seniorskom timu Partizana protiv Čelika. Jeste. U jednoj lepoj utakmici, 4-1 je bilo. Tako je, sjajan. To je bilo posle kornera. Bjeković je bio u skoku, misli se sa Mujkićem. Ja sam bio na polu levoj strani, onako iskosa. Fino mi je pala lopta, jedan fin je onako volej, bliži ugao. Vujačić je branio, sećam se, 1-0. Čelik izjednačio, ali smo dominirali, odigrali smo sjajno i pobedili 4-1. Cvetković je dao dva gola. Jeste, Cvetković je dao, tako je. Tako da taj prvi gol za otvaranje, izuzetno lep gol bio, baš onako. Sela mi je fino, jedan fin je volej. Uvek imam običaj, tako smo u Engleskoj, pogotovo kad sam dao gol protiv West Bromwich Albiona. Thank you very much. To je prva sezona po odlasku Ivana Ćurkovića u St. Etienne. Zlatko Milić je došao kao alternativa. Partizan je završio prvenstvo, ja mislim, na četvrtom mestu iza Zvezde, Veleža i OFK Beograda. I tih sezona onako bili ste u vrhu tabele, ali nekako ste uvek imali loš početak šampionata i to vas je na kraju koštalo boljeg plasmana. Baš tako, baš tako. I Blagoje Statov je došao, 73. godine, ili tako? Tako je, jeste. Igramo, zašto, sećam se, jer smo igrali, to je najveći turnir koji je odigran u Evropi ikada. Atletico iz Madrida doveo Argentince, Ajalu i Herediju. Ajala imao jako dugu kosu, a ja sam u to vreme imao dugu kosu i čuvam ga. Mi smo igrali sa njima, a Milano i Benfica, sa Gianni Riverom, mislim, Bisonom, Chiaruggi, Schnellingerom, ovde imate... Nene, mislim, ekipa Benfica je praktično jedino bez Eusebija. Mi pobeđujemo 1-0 Atletico. Blagoje Statov brani gol Luis iz penala. To je jedini, možda jedan od... Luis je bio čudo igrač. Atletico ima ekipu, Lorenzo je bio trener. Odigramo fantastično, 70.000 gledalaca, božanstveno. I nikad ne zaboraviti finale. Izgubimo od Milana 2-1, ali Portugalac isključi Molcu u 38. minuti. Ceo stadion Maramice do kraja utakmice se vijorile. Navijali su za nas to, to nikad neće zaboraviti. Predaja Pehara, samo su skandirali Partizan, Partizan. Zaista predivan događaj. E, tako da, kada su igrali sa Zvezdom sledeće godine, 74. u Kupu šampiona, Atletico, Blagoje Statov, ja sam mislio da ih vidimo u hotelu Jugoslaviju. Lorenzo je bio trener, a sa Ajalom i s ovima prijatelji smo se, jer smo bili u istom hotelu, Don Kihot u Madridu. Tako da, to je jedan predivan turnir, jedan prelep doživljaj. Tad smo upravo to, mi smo... Stvarno, tad je loš početak smo imali, jer smo dominirali u proleći. I Zvezdu pobedili, i Hajduk, i Dinamo. Igrali smo fantastično, zaista. Otvaranje prvenstva, 74. godine je bilo 4-0 u Beogradu. Bjeković dao 4 gola. Mislim, zaista, igrali smo sjajno na trofeju Marijana. Ali upravo, nekako, uvek taj početak prvenstva nam je bio koban. Odredi celu sezonu. Jeste, kompletnu situaciju odredi. Tako da, te godine smo zaista, da bude najstrašnije od svega, iako smo bili dominantni celo proleće, nijedan od nas nije otišao na svetsko prvenstvo u Nemačku. To su ovako interesantne priče. A Bjeković je onaj udes na Slavi koštao. Da, gore kod na Voždovcu gde je stanovo, sad jeste trajno. Od Zlatka Milića uzeo piću i otišao da se pozdravi sa porodicom i naleti na tramvaj. Strašno. To me posjeti je slično, identično je bilo za malog Racića koji nije trebao da igra protiv Slobode kada je polomio nogu. Još jedna čudna utakmica iz tog perioda. Pomenuli ste Vasketa i Mirka Damjanovića. Damjanović je u stvari nasledio Vasovića. A sve je počelo od one utakmice protiv Bora koje je Partizan izgubio kod kuće 3-2, iako je u 10. minutu vodio 2-0. I posle te utakmice došlo do nemira i... Jeste, paljenja tamo na izlazu. Što je u to vreme bilo nezamislivo. Ajde, ok, danas da navijači pravi nemire, ali u to vreme... Koliko smo bili ispred, jel? Ispred vremena. Čudne, mnoge čudne stvari su događale. Ajde, reći ću pre svega i, mislim, i neljudske. Ne volim kada neko
nečasno i nepošteno postupa prema nekome, pogotovo Vaska je zadužio Partizan mnogo svojim igrama u Partizanu i ponašanjem i svojim igrama van Partizana. Prosto, mi smo ti koji smo pronosili slavu Partizana, odnosno jugoslovenskog fudbala. Zna se šta je Vaske bio u Holandiji. Prosto, to je najveći problem Partizana. Nikada nismo imali uprave koje su mogle da nas prate na terenu. To je veliki problem. To je veliki problem. To su uglavnom bili ljudi, ništa se tu nije promenilo, nažalost, koji su i sitno sopstvenici, mali ljudi, mislim, prosto nemaju pripadnost. To je ono što me najviše užasava u jednoj sredini, u jednom narodu, kada nemate pripadnost. Pa kako ja mogu, da li je to normalno uopšte, kako ja mogu da sabotiram svoj klub i sebe? Pa kakav sam ja to čovjek? A mislite da je bilo sabotaža u toj utakmici? Pa sigurno, pa 2-0 protiv Bora, pa kako, no. Mislim. Dosta čudnih okolnosti je pratilo tu utakmicu. Pričalo se da će Partizan da prepusti bodove Boru zbog Boriša Đorđevića, koji je trebao da pređe u Partizan. Da, da, navodno. Predsednik koji je Prelić, ali tako, Mića Prelić, Mića je smenjen. Prelić, jeste. A on je doveo Vaske, jeste, ta. Tako, i onda je to po inerciji kulao. Pa dobro, ali Vaske i opet imao dostojanstva i, mislim, čovek koji ima i morala malo u sebi, karaktera, drugačije se ponaša u takvih situacijama. Tragedija da uopšte nismo nikada imali pravi kontinuitet. Nikada. Čak imamo, osvojili smo, pa mi smo jedina ekipa koja je posle tolikih decenija u 3 godine osvojila 2 titule. Naša generacija. To je parni, mi smo parni valjak, to je istorija, to je kuća slavnih. Jer u ono vreme osvojiti 2 titule u 3 godine je bila naučna fantastika. Prosto, i ona slika u posete na Navali, Zavišnici. U uniformi. To je 76. bilo. 76. Yes. Posle osvojene titule, Toma Kaloprević i ja smo se malo razišli u nekim situacijama i prosto na jednom sastanku u sećam se u Sločionici, kraj prenosa je, i on saopštava da Moca ide u Arbiju. A ja sam prvi put u životu nešto zatražio od oca, i pošto je otac bio vojno lice u gardi, maršalovi pratnji radio, i onda je posle Više vojne akademije bio sa generalom Sušem u Skoplju. Njegov prijatelj je bio glavni na Karaburmi za vojsko, jel? I prvi put kaže, majde, nešto mi treba, šta ti treba? Rekao, hoće da idem u vojsko. Kada hoćeš da ideš? Pa kažem, odmah. Ja odem i završim to, i sad niko nije znao. Ja, kada je on to saopštio, kaže, momci, se onda saopštim, da ja idem u armiju 27. jula. Toma Kaloprević, ne možeš, ne dolazi u obzir, ti neće, zato što Kup šampiona dolazi, Dinamo Kijev. A ja sam 2 puta igrao protiv Blohina u Beogradu, protiv Dinama Kijeva, igrali smo 0-0, vrlo sam dobro odigrao tu utakmicu, i protiv reprezentacije Sovjetskog Saveza, također u Splitu Blohin je igrao. I ja sam trebao da budem taj, jel, koji će igrati protiv Blohina. I ono kaže, ne, da dolazi obir. Rekao, sve je završeno, i ta slika je baš, eto, u Brčkom sam služio vojsku, i onda sam došao do Beograda i otišao da ih vidim. Posle toga, Moca i ja se vraćamo iz armije, dolazi Biće Mladinić, Pera Borota dolazi iz Ofke, jeste. Zoki Miladinović je tu. Zoki je jedan od trenera koje sam najviše poštovao i sa kojima sam radio. Zaista, ovako, i kad sam ga gledao kao igrača, jedan od mojih ljubimaca, jel, Zeka Čebinac, Gala, mislim, i on su bili ovako, baš Julka, moji ljubimci. To je veličanstvena i najmoćnija titula koja je osvojena u starim, dobrim našim prostorima jugoslovenskim. Ta 78. 78. Mm-hmm. Postavili smo sve rekorde koje niko nikada više ne može da oboji. 55-19 je bila gol razlika. 3 utakmice smo izgubili za celo prvenstvo. Na jedna imali smo 14 pobjeda i 2 nerešene, i to jednu protiv Hajduka.
To je jedini bod koji smo izgubili protiv velike četvorke i zadnja utakmica protiv Sarajeva, kada je parni valjak tutnjao stazom oko terena. Tako da sve ostalo je bilo božanstvo. Dinamo pobedimo 5-0, 3-1, 3-2, mislim, kakvi Hajduka, 2-1 u Splitu, tad je Đora napravio bio frku, da je namešteno, smešno, a igramo sledeću nedelju sa Zvezdom. Aha. Morao sam onda da dotrčim do klupe da nešto im kažem. Kako je Đori ili? U Đori, da. Zec je bio trener Zvezde. Aha. Bili smo uvek vrlo, vrlo korektni, ali morao sam da mu kažem, a to je ono što smo se dotakli malo u razgovoru, prosto imali smo izuzetno korektne odnose ovako van terena i na terenu, mislim, ali tu prštine, poznajemo se, idemo, to je rat, nema diskusije. I novinari koji su živjeli sa nama, ono što je najlepše, jer ne možete vi u štampi saznati i ono što pročitate nema veze sa onim što se događa na terenu, na stadionu, na treningu. Novinari, mi smo znali, Zvezdaši su radili nas, jel? A Partizanovci Zvezdaše, što je bilo vrlo simpatično. Radi se o Gvozdenu i znamo, Zvezdaš veliki i onda... interesanta je jedna, baš pre tu najveću utakmicu, pa je možda jedan od najvećih derbija Zvezde i Partizana. Koje godine? 78. Aha, dobro. 3-2. Mi smo poveli 1-0. Mm-hmm. Moce dao go. Jelika izjednačio, File 2-1 za Zvezdu. Sani 2-2, Moca 3-2. Mislim, jedna fantastična utakmica, zaista prepuna predivnih stvari, akcija, golova, mm-hmm. duela. I sad, večer pred utakmicu, često smo ono znali da odemo u Odeonu malu salu, pa nam onda neki film nađu da pogledamo. I sad mi dolazimo, a Zvezdaši izlaze. I sad srećemo se Džaja i on kaže, Ivane, da znaš da ja sa onim nemam ništa. Šta je bilo? Ono, u novostima na zadnjoj strani, pri dnu, uokvireno, ne, provokacije. I mi se, ko je to uradio? Pa zna se ko je uradio. Kaže... u Zvezdi vide šansu da ako Ivan bude čuvao Džaju, da je to Zvezdina velika šansa. Provokacija. Koliko Džaja bio korektan. Da, pa da. Pa dobro, Džaja i ja smo uvek bili u vrlo korektnim, izuzetnim odnosima, uvek, mislim. Sa svim Zvezdinim igračima, moram da kažem, zaista. A šta ste Đori rekli? Hoćeš titulu? Morat ćeš da sačekaš malo. Baš onako. A Zoki Viladinović trči sa klupe našedan da me sklonio. Ja, ali dobro, sve je lepo završeno. A šta vas najviše veže za onu prvu šampionsku sezonu? Vi je niste završili, ali tako, zbog vojske? Ne, jest. Zato niste bili u Ljubljani, tako je, kad je Bijaković dao gol. Tako je, jeste. Makso je sudio, a ono što je interesantno za Maksu, uvek, pošto pred utakmicu smo dole u tunelu, jel, poređani i čekamo da sudija da znak da istrčimo. Maksa se popne na prvi stepenik, a ja sam uvek bio pri kraju. Duga kosa, dres na polju. De golac, kaže. Ja onako provirim. Žuti karton imaš. Pre izlaska na teren. neću problem. I nekako u to vreme se događalo ono, dva kartona, jednu utakmicu ne igraš. Malo mi se zaređalo bilo. Pa sam dosta utakmica eto propustio, ali jeste, Maksa, sada ta titula uveće se o njoj pričati, mada ja ne volim, zašto ne volim da pogotovo ne volim da pričaju oni koji su spremni na mnogo toga i činili mnogo toga. Ako nisi spreman, onda imaš prava. Tako. Ako znamo šta si, pa mi smo protiv Hajduka vodili na 1-73-0, izgubili 4-3. O čemu pričamo mi to? Pa nemojte onda videti, to ste zaboravili, nemojte da prozivate sami sebe. Tako da ta titula je bila važna, nama i značajna, dugo je nismo osvojili. 10 godina, ja mislim. I više. Od 66. Od 65. Tako je, 10 godina, tako je. Tako da ne govorimo... prosto
kup nam je bio takođe veliki, da kažem, veliki kompleks, jer nismo osvojili do 89. koliko, 30 godina. E, ta vaša generacija imala neki kompleks baš sa kupom. Jest. Ispadali ste najčešće da, u prvom kolu i jest. To od nekih nedoraslih ekipa. Prosto da, frapantno i neobjašnjivo. To su stvari koje ne možete objasniti, kako god da pokušate, mislim, igrački, kako god hoćete, i spremom i sve, ali jednostavno, da li je da timski pocenimo ili protivnik ima, uvek su protiv Partizana i Zvezde imali svi motivi dodatni, prosto. Partizan izbrane u kupu od Brske iz Batajnice, mislim, o čemu pričamo i to. Tako da, Zagreb vas je dva puta izbacio, sa Zagrebom ste imali puno problema, čak više nego sa Dinamom. Ma kako sa Dinamom, nismo imali problema, da kažem uopšte, u tim odnosima uglavnom smo pobeđivali. Ali Zagreb je bio baš onako neugodna ekipa za nas. Ne mogu, sećam se utakmice u Beogradu 4-1 kad smo izgubili, i to lagano smo izgubili, bez problema. E sad, Da li smo mi stvoreni za velika dela i velike utakmice, mada nekada da naša mlada ekipa, kada se dotaknemo ove današnje lige i ovih protivnika, pobeđivala i sa 10-11 razlike. To je zato što uvek mladi su imali više motivacije i dokazivanja. Prosto ovde smo imali smo, recimo, fantastičnu ekipu 73. četvrte godine, ništa nismo osvojili. Ovo 76. ne može se porediti kvalitetom sa ekipom iz 74. Ali je ostalo upisano, da, u analima. Jeste, osvojili titulu. Ekipa iz 78. je bila sjajno ukomponovana. I tu Biće i Zoran su uradili fantastičan posao. Mi smo mogli dve utakmice bez problema da igramo, nikakvih problema nije bilo, to je jednostavno, samo je bilo pitanje sa koliko razlike ćemo pobediti. Jer mi primimo za polusezonu 12 golova, to je bilo nezamislivo onda. Tako da imali smo baš onako izuzetnu odbranu, kvalitetnu, moćnu, eto, ja sam bio po desnoj, Nenad, Hatuna i Gajica Đurović, to baš bila mnogo tvrda odbrana za bilo šta u sredini terena. Aca Trifunović, koji imao motoriku sjajnu, Klinča, takođe, prosto imali smo Zavištu, Mocu, Sanija, Boška Đorđevića. Znači, svi su mogli da daju go i svi su mogli da budu deo, znači, i napada i odbrane. Baš onako funkcionisalo savršeno u to vreme. Niste dali puno golova za Partizan i zato svaki zaslužuje da se pomene. To pomenuli smo taj protiv Čelika. Sećate se onog protiv Veleža? Lep gol, jeste. 2-0. Saviša ja odigramo dupli pas, sjajan, suprotan ugao, baš jeste. Mislim, 25. minut, tako nekako, onako, baš jedna lepa akcija, jeste. I protiv Rijeke, Kad je Sani dao dva. Kad je Sani, jeste, Sani je dao dva i ja sam dao treći na drugoj stativi, to je. Ja sam bio od onih igrača, u Temptonu nisam dao mnogo golova, otprilike tako, 4 gola koliko i u Partizanu. Ja sam uživao uvek i voleo da namestim gol, nije mi bio guš da uvek da dam, nego ajde, važno je da damo gol. A gde je Moca isključen, protiv Veleža ili? Protiv Veleža, jeste. Ne, ja sam izašao negde u, loža me mučila, tako da sam bio i pod znakom pitanja za tu utakmicu. Negde 65. i 6. minut i ja taman onako sedim u sočionici, spremam se za tuširanje, eto ga Moca, šta je bilo? Kaže, isključio, zašto? Pobili se oni Hali Hođić. A Moca dao drugi gol, ja mislim. Jeste, pre toga. 2-0 za Partizan. Jeste, 2-0 je bilo. Ivane, vreme je da upišemo prvog igrača Partizana. Prvog igrača Partizana. Za sad samo jednog, dakle. Za samo jednog. Da. Pa izvolite. Razmislite o formaciji, o sistemu, da posle ne bude problema. Pa i moj način razmišljanja je je uvijek bio agresivan i napadač i 4-3-3, prosto to je nešto što uvek mi je vodilo. Dobro.
4-3-3, znači, stavit ću ovako, odestavimo ovde broj 2, tako je. Broj 5, broj 6 i broj 3. Ovde ćemo, znači, broj 4, koji ide broj 8, je li tako? Tako je. Broj 8, idemo broj 10. Dok je fudbal još imao dušu, dok brojevi nisu išli iznad 11. Tako je, tako je. Ja i danas, kad bilo gde da ovaj radim, od 1 do 11. Da. I ovde ćemo staviti, ajde, 11. Da, ovde imamo 7 i 9, ajde. Tako je. Igrač o kome se vrlo malo priča, a koji je morao da bude standard i repstivac, on, pa onda ostali. To je bio Bora Đorđević. Takvog igrača na našim prostorima nije bilo. Eto, sjajno. Prvi put smo ga pomenuli sada u emisiji, a zaslužio je mesto u na toj poziciji, da. Apsolutno ne može. Niko nije mogao da mu priđe. Niko nije mogao da mu priđe. Bilo je divni. Mnogo, mnogo fantastičnih, sjajnih igrača u Jugoslovenskoj ligi. Ali Bora kad odigra dubinsku loptu 80 metara, protivnik je mrtav, odbrana ne postoji, znači iza leđa špic igrač, Moca, da li je Beković, nije bitno. A da bude interesantno, on je, tu je na Trešnje, i skoro sam bio u selu ovdje, no, Ranilovići, pa ljudi tu, i drugari, znaju ga i često su kod njega i tako. Rekao, šta radi Bora, nisam, ne pamti kad sam ga vidio. Kaže, evo tu je stalno na Trešnji, viđamo se, dođe do njih, strati, tako da on udari prečicom ovde sa Trešnje, tako da kažem, njegova lopta retko koja je. Jurica Jerković je bio jedan od onako baš isto pravih veznih igrača, mada pa Balevski, mislim, imali smo toliko, svaka ekipa od golmana, pa mi smo imali golmana kao cela Evropa zajedno. A danas ne, danas muke i jade, ne možemo da sastavimo. Ne danas, mislim, već duži niz godina. Tako da, super. Bora Đorđević je za sada prvo upisano. Jeste. U Southampton odlazite posle te šampionske sezone, dakle 78. Dakle, u godini kada ih Alan Ball vraća u elitni rang engleskog fudbala, i već u toj prvoj sezoni igrate to čuveno finale Liga kupa. Jeste, protiv Nottingham Forest, prvaka Evrope. Jeste. Oni će dva meseca posle te utakmice osvojiti prvu titulu prvaka Evrope protiv Malmea, a godinu dana kasnije još jednu. Ponovno, tako je. Veče pred finale, takva mečeo, mi smo bili u onom dvorcu blizu Londona, neviđeno mečeo, pora metra, maltene snega. Sjećam se da je Wembley bio očišćen, ali okolo je bio sneg. Tu igrao sam protiv Johna Robertsona, Škotlanđana, koji je sjajan igrač isto bio. Imali su Nottingham je u to vreme. Shilton je bio na golu. Shilts je bio, tako je. Shilton, igrao je Tony Woodcock, Gary Burkles. Gemmill. Archie Gemmill, Larry Lloyd, igrao je Martin O'Neill. Yes. Tako da Anderson je igrao beka, levog igrao Clark, isto sjajan igrač, kasnije menadžer. Lloyd. Lali Lloyd, centar halfa, jeste. Tako da, izuzetno dobra ekipa. I sećam se, izlazimo, zastave, ambijent, božanstveno, Lloyd i ja idemo ovako jedan pored drugoga i on kaže, šta misliš, kako je se dopada ova atmosfera? Eto, kao dete sam maštao i sa 10 godina 9 i doživeo da budem deo te veličanstvene. I poveli ste 1-0. Poveli smo 1-0 u sjajnoj akciji. David Peach je dao na pas Alana Bola, fantastičan gol iz drugog plana. Inače, za Davida Peacha je bilo jedinstveno da on je u svojoj karijeri postigao 76 golova kao levi bek. Neverovatna leva noga, nevero osjećaj i udarac, fantastičan. Jeste, tu utakmicu malo, ajde, Chris Nicol je tu, primili smo dosta jeftino, gol izjednačujući, mislim da je Gary Burkles dao. Jesi, on je dva gola dao. Dva gola je na toj utakmici dao, prvi gol je baš onako. Chris je bio visok, malo teži, bada je dobro, Gary isto visok, nije ekspresno brz ili hitar, ali je bio jako dobar levak, onako neugodan igrač. Možda, kažem, u toj ekipi najbolji igrači su bili John Robertson, mislim,
čudo, sjajan igrač. Martinoli imali su širinu izvarednu sa Martinolom po desnom, sa Johnom. Mi smo, da smo se sreli, kojim slučajem možda 6 meseci kasnije, februar, mart, mi smo negde aprila igrali prvenstvenu utakmicu na delu sa njima 4-1 ih pobijemo, ubijemo, uništimo ih. To je Francis, sam čuo, pošto je Frani došao. Jednostavno, u tom trenutku Nottingham imao je izuzetno menadžera Clougha i Taylora. Čudo. Jer osvojiti drugu ligu, ući pa osvojiti odmah prvu ligu, pa osvojiti Evropu odmah, to nikada niko nije postigao. Jedini su klubi dan danas koji ima više kupa šampiona nego, da, nego nacionalnih prvenstava. Tako da Clough je za mene menadžer, uz mog menadžera, to ću kasnije, ćemo pričati o tome, Lauren McMahon. To je Southampton, znači, na levoj poziciji David Peach. Njega ćete, super, da. Upišite ga odmah, da. Yes, David Peach je baš... Strelac tog vodećeg gola u finalu Liga Kupa. Vi ste pre toga izbacili Manchester City, Leeds United, Reading... Birmingham, to nam i 5-2 smo ih uništili u sred Birminghama. Phil Boyer dao 3 gola i Ted McDougall dao 2 gola, to je bilo baš... Evo toga sam, tu sam samo 4 gola namestio na toj utakmici. Samo 4. To je jedna od ovih... A Francis je tada bio u Birminghamu. Francis i Frank Warrington, koji je sjajan igrač, reprezentativac. To je David Peach, tu zaslužuje da bude. Se sećate protiv koga ste dali te golove? Kako da ne. Prvi gol, to se sećam. Publika je to, mislim, doživjela, jer bilo je stalno ono, želeli su da dam go, prosto je, mislim, moj način igranja i svidao im se i napadački, baš ovako, to je bilo za njih atraktivno. Bio protiv Aston Ville, Charlie George, koji je najveći talenata koga su ikada imali, odigra pas, znači odigra mi pas 80 metara na drugu stranu. Ja skrenu u napad, u prostor već. Inače, to je bila naša taktika. Motore ekipe su bili Šeno Bolija. On otvori prostor, ja sam tamo. Charlie Joe zna da ide dijagonala. I sad ja, znači, na nekih 30 metara na out liniji primim loptu. Ulazim unutra između Mortimera, kapitena, i Gary Shaw, reprezentativca, centar pomoje. Ulazim unutra i sečem između njih dvojice, dolazim na poziciju Ivice 16-terca sa desne strane, šutiram u suprotan ugao, lopta ulazi u mrežu i publika je u transu. 5 minuta, to nikad ne zaboraviti. Toliko su želeli. Posle toga dolazi West Bromwich Albion. Znači, Lori Cunningham, šta je pričati o njemu, igra u Real Madridu, nažalost, tragični strada u Španiji i posle toga. Cyril Regis, centarfor, ko zemlje. Brian Robson, moto, mislim, dinamit. Peter Banz, levo krilo, najveći talenat, krilni je njihov, 20 godina je tada imao. I sjasi drugih igrača. I sad, Dave Watson sa desne strane, to i Tony Gaba u svom komentaru sam oko tog gola, kaže, Watson ima mnogo vremena i sad on gađa Mike Shannona, tačno gađa ivicu 16 metara, tamo odakle se mi postigao go, Shannon u vazduhu i čim je Shannon u vazduhu, to je signal za mene da idem u prostor. I samo sam viknuo Mike i on prebacuje loptu u prostor, lopta pada na isto mesto skoro, odakle sam dao go Aston Villa. Ja iz punog trka spoljno me hvatam i odlazi u kontra ugao, u raklje malte ne, publika, to je bilo neviđeno. A da bude sve interesantnije, srećemo se posle određenog vremena, Ron Atkinson je bio menadžer Aston Villa, a Brown mi je bio asistent. I kad smo, Lori McMahon, to je bila negde 85. 6. godina, došao je po mene, idemo da gledamo, tad je Ron već bio u šef i venzi igra i protiv Portsmouta. I sedimo i pričamo tako pred utakmicu. Kad sam ja dao go, Ron Atkinson izlazi, pošto u Southamptonu su dole bilo ukopane klupe za igrače u nivou terena, on izlazi i aplaudira.
A Brown ide za njime, kaže, ej, nismo mi dali go, primili smo. Kaže, i odao njegov komentar u novinama, kaže, odavno nisam vidio ovako lep go. E, ovaj, posle toga u Darbiju lokalnom protiv Brightona. Aha, dobro. To je pun stadion isto, jer opet normalno Shannon i ja tu odigramo dupli pas. U stvari, Williams i dodaje loptu, Shannon je na blizu out linije, ja mu odigravam i pravo u prostor idem, on preko igrača mi prebacuje i sad lopta pada u 16 metara, ide mi u susret Stevenson, repstivac engleske. I ja idem kao na udarac, on okreće leđa, ja iznosim loptu i levom u prvu stativu. 3-1, hvala, 89. minut. A vi je jedan divan čovek, koji je legenda Southamptona, Ted Bates, 20 godina igrao za Southampton, pa je toliko bio maltene i menadžer i počasni predsednik. I baš mnogo me ovako simpatisao i on, kakav si ti igrač, glavom ništa, leva noga ništa. I sad dolazi on u ponedeljak, posle te utakmice, uvek je bio na treninzima i sad ide prema meni i onako smeje se, zna kao neće da me vidi u oči. Rekao, je li završena priča? Završena, levom si dao gol. Tako da, nisam dao mnogo golova, ali su bili lepi. I sad, engleski novinari, kad pričamo o tome, kažem, ja ne volim one tapin. Nas na liniji. Da, samo sa dva metra. Da se muče. Tako ili da, je gočina, ili nema potrebe. Eto, da, jeste. Tako da, i ovom golu protiv West Bromwich Albiona i dan danas, o tome, to je jedan najeksplozivnijih golova koji je viđen na delu. A moj prijatelj veliki, dan danas smo, Phil Boyer, centar, koji je bio čudo igrač, čudo gol igrač. On je, moja je bila Archie Rose Road, a njegova je bila ovamo Southampton Road, to neviđen go iz okreta sa 20 metara u raklje protiv Ipsića, čudo. Tako da to su bili u periodu u Partizanu najlepše trenuci u mojoj karijeri. Bili ste drugi jedan sezon. Jeste, to je bila mrtva trka. To je bila mrtva trka. Tad sam prvi put bio da jedne utakmice igramo protiv Birmingena. U Birmingenu. Dve ekipe su ispale, traži se treća. Birmingen, Norwich i Coventry. Sve igraju kod kuće. Ako sve pobede, ispada Coventry. 90 minuta rat na St. Andrewsu. To je... I mi ih teramo iz lige u zadnjem kolu na njihovom terenu. To su nezamislive priče, bilo gde. Igramo u ponedeljak odmah protiv Notts County-a, pobeđujemo 3-1, protiv West Bromwich Albiona, pobedimo 2-1, a u sredu igramo protiv Notts County-a u Nottinghamu, 3-1 pobeđujemo. Liverpool nam je samo za dva boda pobegao. Ja svoju titulu. Ali to je najlepši period u istoriji Southamptona i to onda što me ispunjava. Da sam bio deo te veličanstvene atmosfere, nigde nije bilo lepše atmosfere nego na delu. I niko nije volao da dođe na delu. Liverpool? Kakvi Sunes, Dalglish, Kenny, mislim veliki traume, prijatelj. Traume. Kakvi, to je neviđeno. Na tragediju i nesreću koja se sad događa sa Southamptonom, to je... Druga priča. Jeste. Sezonu 82-83. proveli ste na pozajmici, je li tako, u dva kluba, u Bournemouthu i Manchester City? To je, to smo Lori i ja ovako dogovorili, pošto to su bile interesantne stvari. Tad niste mogli da dobijate pare kako se to radi danas. Aha. Tako da ja sam privremeno napustio samo da bi neke stvari završili, čak i sa kumom u Belasici. City je hteo, John Bond je veliki prijatelj Roy McManamija, i on je hteo, to je bilo znači godinu dana pre toga da me dovede u City. Nudili su 250.000 funti za ono vreme, to bilo fantastično, prosto. I Lori kaže, ne, Ivan nije na prodaju. Kit Birkinshaw je posle prve sezone, 79. tražio da ja dođem u Tottenham, a za mene je dao u par exchange Ricarda Vilju.
a on je plaćen 375.000 funti i ja 150, recimo, 100, to je upola. Međutim, ne, Southampton nijednog trenutka nije želeo, a i mi, prosto, nas novac nikada nije vukao toliko. I mi smo, pre svega, najvažnije je bio kvalitet života. Tako je. I tu smo imali, živjeli smo u najljepšem kraju. Hampshire, u Chandlers Fordu, to je između Southamptona i Winchestera, tu je Ramsey, tu je Andover. Znači, deca su nam tu išla u školu. Prosto, Manchester i Glasgow su dva najodvratnija mesta, najviše kiše ima i to je prosto sumorno i sivo. I tu ni približno nije život kakav je na jugu, u South, pogotovo taj deo, Hampshire. Tu je monarhija rođena. Winchesterska katedrala nam je bila na 4-5 milja od kuće, često smo bili tamo i obilazili. Winchester je božanstveno selo, jedno najlepše selo uz Bath, Kupatilo, koje je blizu Bristola i Strafford na Avonu, Šekspirovo rodno mesto. A kad se na sve to doda činjenica da ste tih par meseci u Bournemouthu imali zadovoljstvo da delite slačionicu sa Georgeom Bestom, onda sve dobija smisao i poentu. Jeste. Harry i ja smo inače veliki prijatelji, dan danas i njegov sin Jamie, kad god igramo five aside. Aha. On kaže, Ivane, Jamie je pored tebe da uči trade, aha, da uči zanat. I izrastaju sjajnog futbolera, igraju u Tottenhamu, u Liverpoolu, u engleskoj reprezentaciji. A sa Georgeom to su tako lepi trenuci jednog. George je izuzetan kao čovjek. Mislim, simpatičan Irac, drag, jako pošten i, mislim, ovako, izuzetan baš po svemu. Nikada u istoriji futbala više ništa slično ne može da se dogodi kao George Best. Sve ovo su veštačke, neprirodne stvari. George Best je sa 17 godina bio peti Beatles. A šta dalje? A šta dalje? Rolling Stones i 65. lansiraju jedan od mojih omiljenijih njihovih hitova, The Last Time. Emisija Ready, Steady, Go. George je gost Rolling Stonesa. Mislim, šta, o čemu? Tako, on se vratio iz Amerike, ali tako, u tom periodu, igrao je za Los Angeles, za San Jose i vratio se da završi karijeru u stvari na ostrvu. Jeste, ali baš. Je čak i posle Bournemoutha proveo u Brisbane, otišao u Brisbane i tamo u stvari okreće pokočio. Tamo je završio, tamo je, jeste. A u Bournemouthu, mislim, tu su interesantne priče bile. Generalni menadžer Bournemouth u to vreme bio je Brian Taylor. Aha. A on je bio inače generalni direktor i San Diego. I 80. godine zove me da dođem, da idem na dva mjeseca u San Diego, da igram. I ja kažem, vidjet ću sa suprugom, pa će ti javiti. I za dva mjeseca, znači, daju nam da kupimo kuću. I ja ga zovem, posle toga rekao, Brian, hvala ti, evo, supruga, ja smo malo pričali o svemu, idemo mi kući malo da sa našima budemo i da vidimo, da obiđemo našu zemlju, bit će vremena. 82. menadžer iz Londona zove, ide na ekipa u Južnu Afriku za dve nedelje, tri utakmice se igraju, dobijaš da kupiš kuću. Kažem, ajde, vidite sa našom ambasadom, pa ćete mi javiti šta. Ivane, su pare u pitanju? Ne, samo vidite sa njima, ako su oni saglasni. Tako da nikada nam to nije bio motiv. E sad, sa George je bio... Ma to se, ja mislim, sa njime, mislim, neviđene stvari. Kažem, baš onako, dugo satima se pričali. Sad, igra Bournemouth utakmicu protiv Lincolna, gore na severu. I sad 10 sati, treba da počne trening, nema Georgia. Pa George žive u Londonu, normalno. I sad Harry, da li da počinje trening, kaže, Brian, počni, valja će doći, nema Georgea, završi se trening, treba da ekipa da krene, nema ga, ništa, Harry ide sa ekipom za Lincoln, a Brian ide u London, na pub gde će George da bude. dolazi tamo George. Pa dobro, George, šta je, mi čekamo te, pa kaže, evo, ajde, dogodilo se, evo.
ajde, kaže, ove, ekipa je otišla, ja ću te voziti gore. Kaže, sačekaj me, evo, par minuta, evo, da idem do toaleta. Kaže, sedi, kada mi je to pričao, Hari i ja smo, mislim, umirali od smeha. Kaže, nema ga 5 minuta, 10, ja čekam, šta je, kaže, ajde, prođe 15, ajde, odam da vidim šta je, nema Đorđa, kroz prozor izašlo. I ja, šta da radimo, sa, kako, kaže, javljam Hariju, kaže, gore, ništa, nema od utakmice sa Đorđom, i tako da, eto, završi se. A Brian je tragično završio, nažalost, 90. godine, Hari jedva preživao u Italiji na svjetskom prvenstvu. U kombiju su bili hotelskom i deca neka suluda drogirana sa 150, njih 5 u kolima bilo. Ulete u kombi, njih petoro pogine, Brian pogine na licu mesta, Hari je bio skoro 3 nedelje u komi, jedva preživeo. Zvao sam ga kada je bio u Milanu u bolnici, kada je došao sebi posle, kad je prešao u London. Tako da, eto, nažalost, Brian završi. To je neverovatna priča, da, za Besta. Čitao sam i autobiografiju gde je dosta iskreno priča o tom svom poroku i o svim problemima. Često, Bože, čestit, pošten nekada. Jest. I onda kaže onako... Dobričina. Kaže, moj problem je bio u tome što ja kad sedim u pubu, njih 50 dođe i hoće da me časti pićem. A onda je, kaže, problem što svi oni popiju po jedno, a ja 50. I kaže, šta da radi? Kaže, Alan Ball, kad je bio u Port Fortadale, i sad Alan dođe kod njegov hotel da vidi, ajmo George da izađemo negde, kaže, važi, evo ide, sad ću da se spremim. Kaže Alan, ja sedim pola sata, nema ga. A on izašao na drugi izlaz i otišao. ne zanima ga. Pa to su neviđene stvari. Koga ćemo onda iz Bormuta? U Bormutu je bilo je finih igrača, Prosto taj Best da se ne stavi ne je greh. Ne može, pa ne, mislim, u bilo koji kombinaciji. Ja. Kod mene ide George Best, ja. Pa onda ide Jimmy Johnston, aha, Diego Maradona. To je moja trojka. Znači, broj 7. To se zna, to je Best. Da. Peti Beatles. Jeste. Iz Manchester City-a? Manchester City, ovako, Manchester City je bio, kako ih oni zovu, građani. Građani su imali problem sličan Partizanu, su nikad dobru upravu nisu imali. Nikada. Tu je igrao jedan Colin Bell, sjajan igrač, Lee, reprezentativci Engleske, Joe Corrigan, treći golman reprezentacije, Powell, levi bek, sjajan igrač, Dave Watson, igrao tada u Asa Hartford, Škotlanđanin, leva polutka, cross center for, mislim, zaista imali su divnih igrača, ali prosto nešto u samoj politici nije funkcionisalo ni u vođenju kluba. I to je ono što nekako vas je odbijalo od tog kluba, jeste znali priču preko ljudi. Tako da, jer Main Road je bio fini, prelep stadion, ambijent, predivan, divni navijači, ali kada nemate pravo vodstvo, onda problemi su ogromni. Tako da mislim da je Swain bio čerban. Nikada tu nisi mnogo nešto, da čuješ pametno i lepo i veliko. Potencijal fantastičan. Tako da Ray Ransom mali, obećavajući desni bek je bio baš onako, prosto Reed, doguro i do reprezentacije, desni Reed, jeste. Tako da ovako kad bi pišite tu, da... Nicky Reed bi po meni, jeste. Williams je bio golman. Jeste. Kevin Bond. Davis, Kevin Lomax, Bond, Kevin, da, Kevin je bio tatin sin, on je prosječan igrač bio. Aha. John Ryan. Da, John Ryan. Paul Power. Paul je bio fin igrač, levi bek, kapitan. Fini. Bili smo ovako jako dobri, baš Baker. Sjajan. Graham Baker iz Southamptona, da? On je Southamptonovo dete. Peter Bodak. Jeste, Bodak. Hartford, Hiddersley. Bio fini igrač. Ali ovaj mali, po meni ovaj Reed i Ransom su bila dva igrača po toj desnoj strani, desni bekčići, baš koji su obećavali. Tako da
Niki Reed je po meni motorika, snaga. Ta jedna sezona u Belasici, u stvari, na nagovor kuma Blagoje Slatova, je li tako? Jest. Otišli ste i odigrali lepo, onako drugu saveznu ligu. Ba da, jednu utakmicu, veliku utakmicu protiv Pelistera iz Bitolja, a Čabre je bio trener. Mečeva udarila, to su Bog neki stvari uradili, vrlo lepih. I sad, normalno, ono, komšijski, jel? Da bude nerešeno. Čabra tu, kum ovde. Kaže, šta da bude nerešeno? Tri razlike za nas. Pa Čabra gleda, kaže, e, kume, kaže, vidi šta će sa njime. Nemoj da se šali. Nemoj da se šali. Završeno 0-0, dobro. Tako da je simpatična ovako jedna utakmica. Kaže, zapamtit ću, pošto je neviđena bila mečeva u Kaliforniji, kako Blagoju je govorio, kume, Kalifornija? Kako ti ovo Kalifornija, pola metra snega, bog, mislim, nezapamćeno. I oni ne pamte da je toliko... A živjeli ste i trenirali u Beogradu, a petkom putovali na utakmice, ali tako? Ne, samo sam jednu odigrao. A samo tu jednu? Samo, pro forme. To odmah smo završili, odmah sam se ja vratio, posle toga sam se vratio u Southampton. Je li ima neki igrač možda sa te utakmice koji... Pa, koji ne mogu da se seti, eto sad, čak ni naše ekipe ne mogu da se seti. Pelistri bio fina ekipica u to vreme i lepo su igrali. Ne mogu da se setim, eto, baš nijednog igrača. Nema veze. A dobro, oni, ovo, sa Đorđom malo bi im... Tako je. Jedna polusezona u Portsmouthu, je li tako? Jeste, to sam, to isto sa Lloyd McMahonim, Alan Ball je bio menadžer. Da, doživjeli ste da sa Alan Ballom budete i saigrač i da mu budete igrač u Portsmouthu. Tako je. I to smo se, Lori, Alan i ja dogovorili. Nijednu utakmicu nismo izgubili. Balan je baš onako prelepo tu sezonu završio. Ja sam se posle toga vratio. Bilo tu finih igrača. Bailey, koji je došao iz Evertona, centar for. Bio je tu Kennedy, bio je tu... Bio Mick Shannon. Mick Shannon je bio. Ostavio bih ovde, jer ima još... iz Partizana i Southamptona par igrača koji su mnogo moćni. Stavite ga u zagradu, čisto da ispoštujemo, da ispoštujemo proceduru nekoga, bilo koga od ovih sportskoga. Može, ostavio bi ovoga Baileya, centar forward. Bio iz Evertona, baš onako, fin igrač koji je... Stavite ga u zagradu, evo ovde stavit ću Baileya. Reprezentacija, ta jedna utakmica 1976. Tako je. U Alžiru. 2-1. Jeste. Vi ste stalno bili na spisku potencijalnih reprezentativaca, ali je žestoka konkurencija i... Ne. Povreda. Nisu konkurencija, ja sam bio nepodoban. Zato što prosto govorio ono što mislim i onda sam bio... Nisam bio problem. Ako istina problem, onda jesam. Jer u to vreme bio jedan divan članak od Mladena Ivaniševića u sportskim zagrebačkim novostima. Neko majka, neko maćeha. Pa kaže, čekajte, da li je moguće? Ivan Golac je jedan od najboljih odbrmenih igrača na ostrvu. Ne može ni da priđe repstaciji. Svetsko prvenstvo se približava u Španiji. Buljan igra na poziciji koja nije njegova pozicija. Igra vrlo loše, znači piše on. Pa kako je to onda moguće? Tako da ne. U to vreme morao sam da igram za reprezentaciju. A izjavili su u jednim novinama da je bitno bilo da neko bude selektorov rođak ili brat blizanac najboljeg igrača. Tako je, tako je. Zemlja, kum, mislim, prosto nefutbalske stvari i to je jedan od razloga zašto mi nikada nismo bili ozbiljna fudbalska nacija u smislu osvajanja titule prvaka sveta i Evrope. Titulu prvaka sveta smo morali da osvojimo barem jedan put, a evropsku kad god smo hteli. Ali nikada zbog toga nismo mogli. Ne. Jer 81. godine ja dolazim na kraju sezone, igrač godine sam. Kada Kigen dolazi iz Hamburga, gde je dve godine za redom igrač Evrope.
u loži Mile Kos, Petar Lazović, ja pričamo, gledamo Partizan Hajduk. 4-0 izgubio Partizan. Vidim je Miljan, dolazi da čestita i pričamo. Šta radi 12. juna, rekao, na odmoru sam da ideš u Tučepe, kaže, u Splitu je utakmica, reprezentacija Jugoslavije i selekcija stranaca. Sad i Mile Kos, pa smo kućni prijatelji, mnogo dobro i Petar zna razmišljanje moje, kaže, ja igram 10,5 meseci godinama, malo da odmorim, a ovi koji su odmarali 10,5 meseci ne igraju. Normalno, ne ide na svjetsko prvenstvo. Završa se sezona, to je svjetsko prvenstvo. Još Kris Nikol kaže, vidimo se u Španiji. Sve engleske novine, sportski list, najčitaniji, tri najuspešnija stranca sezone, Ardiles, Miren i ja. Novine kaže, pa Ivane, koji je za reprezentaciju kad ti ne igraš? Ja kažem, nikada me nije interesovala ta reprezentacija jer nije bila najbolja. Kada bude najbolja u pitanju, onda će me interesovati. E, to je ta priča. Kapetanović, trener Dinama, na trofeju Marijana, po svaku cenu da me Dinamo dovede. Ja kaže, ne može niko da priđe ovom dečku. Luka Peruzeć, ja provodimo dane zajedno. Jer igrali smo onu utakmicu protiv Čelika, koja je bila na televiziji, zadnje kolo u 2-0 pobedili, ja odigram divnu tu utakmicu. Tad je Anđelić u Ekspres politici veliki naslov na zadnjoj strani, publika i golac je bio. Devetku mi je dao, dobro sam odigrao. Prosto, kada jedan trener, kao što je Tomislav Ilić, Žaja posle utakmice sa Hajdukom, 76, ulazi na teren, dolazi kod mene i kaže, Ivane, Tomica bi volao da dođeš kod nas, da li si raspoložen? Ne treba veće priznanje. Ante Žaja, zove mlađe, čisto da pojasnimo. Tako je, on je bio generalni sekretar. Tako da, mislim, snimili smo, Mile Kos i ja smo na SOS-u radili ono sećanje, divna emisija. Tada je još bilo na Zvezdinom stadionu, na Marakani je tad bio studio. I sad Mile kakav je mudar i prepametan bio, pošto kaže, zvao mi Ivica, on kaže, Ivice, je li ima nešto u životu što si želeo da ti se nije ostvarilo? Pa kažem, možda žal što nisam igrao više za reprezentaciju, sam zasluživao da igram. A on mudar kakav je, kaže, nemoj da ti bude žal. Jer ti si uradio više i postigao nego oni koji su odigrali na desetine utakmice za reprezentaciju. To je živa istina. Lepo rekao, da. Geni, to je mudro i to je istina. Prema tome, reprezentacija nikada ne može i nije merilo. Nikada mi nije bila merilo. Idemo u svet pa ćemo pokazati koliko može. Ovde smo tu, a tamo? Ili jedna priča koja nas prati ovde, koja je dekadentna i nazadna, jel? Kao glavni igrač, pa svi igraju za njega i rade. Kad sam došao na ostrovo, ti shvataš, tamo nema glavnog igrača. Svi su glavni igrači. Tamo nema da svi rade za jednog. Možeš, tu si, ne možeš. Arrivederci, prosto. Čega se sećate sa te jedne utakmice u Alžiru? Sećam se kiše. Pobedili smo 2-1. A sve da bude lepše, interesantnije, to je zaokruženo, mi smo u decembru, baš za božićne praznike, igrali na turniru koji je organizovao Werder iz Bremena. U Tlemzenu igramo protiv Serveta i Ženeve, pobedimo ih 3-1. A u Sidi Berabesu igraju Werder i reprezentacija Alžira. 4-0 pobedi reprezentacija Alžira, ambijent neviđen, to isto, to mi je ostalo ovako, to mi je najbliže navijanju ono što sam doživeo u Glasgowu. Finale igramo u 12 sati, tako nešto ranije je bilo, u Oranu protiv reprezentacije Alžira. Oni dolaze prepotentni onako, jer idu na, posle toga lete na arapske igre, takmičenje. I mi ih uništavamo 5-1, 20. minut, 4-0, Vukan, 3 gola glavom. Dva centaršuta moja, Vukan glavom, rekao, ne pomeraj se sa penala, tako je bilo, 3 gola
uništimo ih. I sad igram protiv, znači, posle par meseci igram ja protiv te reprezentacije njihove. Igrali smo onako, pa rutinska utakmica, jedna fina, koga se sećam, tada je Kule bio u reprezentaciji. Moca je dao gol. Jeković, Moca, jeste, Moca je dao gol. Moca je Jethim Šljivo. Jeste, Jethim. A čekaj, ja sam bio u sobi sa, iz Dinama, onaj Libero, iz Vinkovaca je došao, Bože, kako se zove, Novoselac. Evo koji je tim bio, Olja Petrović je branio. Olja je branio. Golac, jest. Stepanović, Šljivo, Primorac, Novoselac, Vabec, Vukotić, Bijeković, Ačimović i Vladić. Fine. Ušli posle Zavišić i Emer Marić. To je, eto, svi to igrači koji izuzetno respektujemo. I Šljivo je bio sjajan igrač, Vladić, Kuljema, mislim, prosto, Olja je bio sjajan golman. Zaista, moram da stavim... Iz te ekipe, da, smete samo jednog... Mocu, Vukotić. Ne, sme Moca. Moca može posle iz Partizana. Neko ko nije iz Partizana. Ako nije iz Partizana. Za kim niste nikada igrali u klubu. Aha. Pa ne može Zaviša, ne može Vukotić, ne može Bijeković. Pa Kulje, Vladić, kao leva polutka, da. Da, može. Vladić. Franjo Vladić. Jeste. Član čuvenog BMW 3-a. Jeste. Sjajan. Bajević, Marić, Vladić. Jeste. A da bude interesantnije, sve mi u hotelu Alga u Tučepima, naša partner je bio 316, Bajević 317, a Marić 318. Sve jedan do drugog. Jeste. Ne može se razdvojiti. Ne. Ne, tako da... Kako je bio Franjo? Sorry, Kulje. Kulje, sjajan. Pregled, pas... Sećam se i njegovog gola protiv Engleze, 1-1, 74. na Wembleyu, bio sjajan igrač. I dobar dečko onako, tih, miran, mislim, zaista leva noga. Mada, mi smo imali stvarno mnogo dobrih igrača. Jurica Jerković za mene tu bio jedan od zaista, ajde da kažemo, u zboru Đorđevića, neprevaziđenih, zaista, neprevaziđenih. Klasično desetka. Desetka, da, jeste. Pregled, pas igra, pogađa, znači, kažem i u okopu, mislim, gde god hoćeš, slobodni udarci, prekidi, mislim, bio je zaista fantastičan igrač. Ja sad da popunimo taj tim, šta nam nedostaje? Desni bek. Desni bek, da. Dva centar halfa. Jeste. Sad iz Partizana, Southamptona. Da. Iz klubova možete da popunjavate. Da, pa je, to je baš ovako. Golman isto fali, morate golmana. Golman, pa da. Ko će biti golman? Golmana, mislim, zaista predivni golmana je bilo i sa kojima sam igrao. Tu je i Pera Borota, Blagoj Statov, prosto Olja Petrović, eto to u reprezentaciji, Korigan u Manchester City-u, ali mislim da stavit ću Shiltona. Shilts igrali smo nekoliko godina. Nešto, nisam takvog golmana sreo. Kada radimo šutiranje i sad uvek smo onako, prociraš da ga vratiš, da ga lobuješ, da kiflu isečeš. I kad smo se sreli, ono kad su igrali oni utakmicu dole u deli, fudbal na pesku, i sretemo se na aerodromu. Sad, ja sam išao za London, oni su dolazili i Shilton je bio i menadžer ovoga, George Best. Kaže, ajde sa nama, idemo dole. Gde idete? Na mali fudbal. Pa rekao, idem ja ovamo. Kaže, jel kompjuter još uvek radi kifla? Ona rekao, uvek, jer sam ga mučio stalno. I kad primi go, pojao bi sebe. Možete mu dati gol sa 40 metara. 1-1, nema šanse. To je neviđeno, to nisam video. I on nam je mnogo pomogao. Kad smo bili drugi u prvenstvu. Da smo imali i golmana tog profila, ranije mi bismo... U finalu Liga Kupa, recimo, protiv Foresta. Ne, mi bi do titule došli. Mislim, prosto,
jer naši, da kažemo, ili njihovi najozbiljniji konkurent Liverpoola, recimo mi smo jedina ekipa koja ode na Anfield i pobedi. Mislim, tu ne postoji. Ja sam, što je neverovatno, dve ekipe protiv kojih nikada nisam izgubio igrajući, Manchester United i Tottenham. To je prosto ovako... Tradicija, da. Tradicija. Redovne muštarije. Upišite Pitera, da. Pitera Shiltona na golu. Koga ćemo u špic tamo? Ovde u špic, to je Moca Vukodić. Dobre. Na levo krilo? Na levo krilo, tu baš ima, mora da bude Mike Shannon, prosto. Kako da ne dati? I on je član one generacije 66. Yes. Što su uzeli titulu svetskog yes. prvaka. Jeste. Alan Ball je najmlađi član te generacije. Yes. Mike Shannon. Da, na sahrani Alana Balla 2006. To su mi rekli, govorio je Gordon Banks. I onda Winchester je sahranjen tu, kaže, uvek smo ga zvali naša beba. Po 21 godinu. Klinac je bio dete, pa da. A eto, njega ovde, on mora tu da bude isto. Da, stavite. Ču prvo Čenona tamo, tako levo. Maj Čenona, ovde da. Moramo da ga... Niki Reed, ali Bor mora da uđe tu. Da. Pogotovo što ste ga imali kao trenera i kao sva igrač. I komšije smo bili, na 5 minuta smo stavili jedno od drugoga, da. Mislim. Mike Shannon. Sad imamo centralne igrače, tu je isto konkurencija. Dave Watson je baš onako super je on bio to. Kad smo razgovarali, pošto smo bili cimer jedno vreme, a inače i muzika nas je povezivala. Dave svirao gitaru, fantastično komponovao, pevao. I kada je čuo, kaže, History of Rock'n'Roll, jedna knjiga koju je imao, kaže, moram tebi da poklonim, jer ti si, kaže, kada pričamo o muzici, ti znaš više od mene. Jer su članovi grupe Status Quo dolazili na naše stadione, su bili sada Parfit, Rossi, Lancaster, Coughlin sa Dave-om. Dave Clark Five, kada je čuo da su bili moji jedna omiljeni grupa 60-i, pošto je supruga njegova ima mlađeg brata koji ga poznavao, kad mu je to rekao, on šalje meni najveći hitovi Dave Clark, to Ivan Good Luck Dave. Mickey Moody iz Whitesnake dolazi na utakmicu sa njima, pričamo o satima. Prosto Eltona Johna koliko puta ako sreli. Tako da, bol je bio Charlie Watts na turneji 69. u Americi svira u dresu Alana Balla sa sedmicom engleske reprezentacije. Tako da, Dave Watson mi donosi protiv Bugara, igraju na Wembleyu, daje go glavom i to na drugu stativu, to nisam video. On je skočio i lebdi. Bugari nesretni pada. Stiže lopta i on glavom na drugu stativu u raklje i taj dres donosi i poklanje mi, pa sam unuku Ognjenu, mom našem. I dresu dao sam mu sa finala sa 79. godine. I sad, kad sam bio u Dundeeu, moj komercijalni menadžer donosi dres Southamptona sa dvojkom. I to sam mu poklonio, tako da ima ovako baš jedan lep set. Onda ta simbolika može da bude, da, dvojka Ivana Golca da bude za Alana Balla. Da, pa stavić. Bez obzira što nije ta pozicija, ali čisto zbog broja. Jeste. Tri generacije porodice Ball su se bavile futbolom. Jeste. Janov otac, a i sin posle. Jeste. I on je, otac koji je poginuo na Kipru, tamo je bio trener i u saobraćaju nesreći. On je stalno dolazio, ovako pričali smo stalno o ovo. I sin, Jimmy mali. Izađemo da šetamo tu u kraju gde smo bili, sad, jer on je živeo na 5 minuta od nas, Anfield se zvao taj deo sa kojim se graničimo. Idemo da šetamo šumom i sad jesen, ono, i Jim ide i trese drvom, kaže, mani, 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 samo mani, mani. Tako da sam se uvek smijao. Hoćete Watsona onda na šesticu? Hoću, Dave. Ili peticu, da.
Da, ovde je Dave. Dave Watson. I još neko ko će mu praviti društvo tu na poziciji. Da, pa ovde, mislim, ono što sam baš najlepši period imao, Chris Nicol, koji je bio sjajan i kapiten i vođa i ovako. Mislim da Chris zaslužuje da bude tu. Super. Eto je. Još trener. Trener, McMahon, da, Lori McMahon, mislim. Zaključio sam iz vaše priče. Jeste, prosto. Mada, velika konkurencija, ovo, kažem, bit će i Zoran. Zorana sam ja mnogo volao kao trenera i prosto mnogo toga mi je usadio. Ili Nikola Marjanović, od koga si najviše naučio u životu, koji je trasirao sve. Da, kad je bilo najvažnije. Da. Kada je bio ključ, kao kad pričamo o porodici, dete se u porodici, znači, usmerava, gradi, izgrađuje, sve ostalo je nadgradnja, lako je kada imate bazu. Još što onda govori o Lorija McMahonija? To će Lori jeste. Da, što je kontinuitet i recimo, jest. Vi ste odlazili i vraćali se u Southampton, on je non stop bio tu i povezao, koliko, 10 sezona. Lori McMahonija treba da pređe u Manchester United. To je bilo 79. kraj sezone. Zovem u kancelariju. Ono što pokazuje, u stvari dokazuje da si pravi posao i radio i odrađivao. U petak me zove u kancelariju. Šta ćemo sutra, kako u protivniku, ponedeljak posle utakmice. Na sastanku, znači u slačionici, ali zamislite u slačionici kad sedite Alan Ball, Kevin Keegan, Mike Shannon, Peter Shilton, Charlie George, Chris Nicol, Steve Williams. On počinje i kaže ovako, tabla je tu, Ivane, ništa ne menjamo, kad ti igraš, igramo mi. Observer to uokvireno, talizme sa utemptona, što je, a to je, ima li šta lepše, znači, to nema cenu, to nema cenu. Tako da prosto, Lori McMahon je nešto što je od koga sam naučio mnogo i za svoj budući poziv. E, to je ono. Uvek dostojanstven, uvek kada vidim ove trenere danas da se valjaju, jure, kao kada prenose utakmicu pored linije, artikuliraju. Kako sam zavolio englesku fudbal, gledajući finale kupa redovno, svake godine u maju, dostojanstveno, uvek elegantni. To je fudbal. Fudbal je bio pozorište. Danas je cirkus. Ne mogu da ne završim ovaj intervju sa jednim člankom iz tamo nekih 70-ih godina u kome piše u naslovu "Biću uzoran ratar". Dakle, to je bilo pre pola veka. Evo pola veka kasnije mi smo ovde u Orašcu. Bravo. Na jednom proplanku lepom. Uživamo. Jeste. Ispunili ste svoje obećanje. Tako je. Ljubav prema prirodi. Ono što smo dotakli se, ljubav prema prirodi, prema muzici, prema sportu, prosto je trasirala, i to sam ja, uvek sam voleo i supruga, ja tako i živimo, inače, evo, 1. decembra sledećeg godina nam je 50 godina braka. Svaka čast. Znači, uvek tiho, mirno, imali smo sreću i zadovoljstvo i takve smo birali sredine. Živali smo u tihim, mirnim mestima, nikada nas buka i veliki gradovi, iako smo mogli, imali prilike i šanse da živimo u njima, nisu privlačile. Orašac i Orlovo gnezdo, ovaj prelepi park, ova bajka naša u Šumadiji. E, to je ono ispunjenje želje iz, eto, mladalačkih dana, jel, studentskih. Da, pošto sam i bio ratar, mislim ratar, to je moje opredeljenje, bilo ratarski odsek, uspeli smo da napravimo sebi na 25 ari prelepi park božanstveni, a imamo znači i voćnjaka i svega, uživamo u tome i sve ovo sami održavamo. Sve ovo sami održavamo. Svaka čast, Ivane, za kraj, pokažete tablu ka kameri i pročitajte još jednom taj Top 11.
Znači, Peter Shilton, inače po meni broj jedan golman svih vremena, uz Lava Jašina, moram da kažem i Šoškića našeg. Na desnoj poziciji imamo Alana Bola, dovoljno je reći, sa 21 godina osvojio titulu prvaka sveta. Dave Watson, standardni reprezentativac Engleske u preko 70 utakmica. Chris Nicol, kapiten i standardni irski reprezentativac preko 80. David Peach, levi bek koji je postigao 76 golova, što je apsolutno fantastično za tu poziciju. Nick Reed, talentovani, mladi Manchester City igrač koji je došao i do reprezentacije. Bora Đorđević, po meni jedan od najboljih naših veznih igrača svih vremena. Kulje Vladić, koji je bio zaista izuzetan na poziciji levog veznog. Mike Shannon je inače sam specifičan, je bio, prvo je bio čudo kao igrač. A da bude najinteresantnije, engleski novinari, kada je on došao, šta su me prvo pitali? Ivane, kaže, jel te naučio psovkama? On samo psuje. Ali je bio čudo igrač. George Best, šta reći o George? George, peti Beatles, za mene, moj najomiljeniji igrač. Moca Vukotić, Moca je bio fantastičan igrač. Neustrašiv, pakao igrač. Igrač koji kada dođe u situaciju 1-1, i ne samo 1-1, 1-2 to rešava vrlo, vrlo lagano. Tako da zaista moćna ekipa sa Lori McManamijem, koji je po meni ovako na mene ostavio najveći trag, i sa svojom mudrošću, jer postoji ono što je najvažnije, najbitnije u životu, a to je da znanje i mudrost nemaju zamenu iskustva. Tako da ova je ekipa koja, siguran sam, da bi osvojila titulu prvaka sveta. O kakvoj ekipi reč, najbolje svedoči podatak da u njoj nije bilo mesta za jednog Kevina Keegana. Tako je. I dovoljno smo rekli. Bravo, tako je. Za kraj, hoću da vam poklonim svoju knjigu Pixi sve za 10. Hvala. Evo ovdje u ovoj prirodi da uživate čitajući. Hvala, najljepša. I da vam se zahvalim još jednom, zaista je bilo zadovoljstvo. Eto, počeli smo, bilo je sunce, bilo je sunčano, sad smo već opao mrak, ali uživali smo, ja mislim, ova dva sata i mi, a i gledalci. Jesmo, hvala, mislim, zadovoljstvo je. Prosto, vrlo je važno i bitno, ova emisija ima najveću misiju, a to je da mladima pokaže prave vrednosti i na vrednostima na kojima mogu da uče. Da mi pokaže šta je bio onaj Manchester City, a ne ovaj Guardiolin. Tako je. Hvala puno još jednom. Svako bio dobro. Ivan Golac u još jednoj epizodi mojih Top 11. Veliki pozdrav od ekipe koja je ovoga puta realizovala celu emisiju, a koju čine snimatelji Goran Stojković, Vanja Stanković, Jovan Jovanović i moja malenkost Nebojša Petrović. Prijetno.